Drago mi je što učenici Srednje škole Dragačevo iz Lučana učestvuju u projektu Različitosti nas ujedinjuju u saradnji sa Udruženjem građana Lučani u srcu, a pod pokroviteljstvom Evropskog pokreta u Srbiji, Evropske unije. Mislim da je jako važno da mladi ljudi danas razumeju različitosti, prihvataju te različitosti, upoznaju različite kulture i bore se protiv predrasuda. Mi živimo u takvoj sredini koja nije više nacionalna, multikonfesionalna i nemamo priliku da svaki dan živimo sa tom multikulturalnošću, ali naselje Lučani je svoj razvoj doživelo upravo zahvaljujući dolasku ljudi iz različitih delova Srbije koji su zbog posla u fabrici Milan Blagojević ovde došli, doneli svoje iskustvo, znanje, te različitosti, tu kulturu i na taj način obogatili mesto. Meni je žao što naši učenici, a takođe i mladi ljudi u Srbiji, danas nisu u mogućnosti da putuju i da uživo upoznaju svoje vršnjake, da se više druže, pa je i ovo jedna dobra prilika da upoznaju svoje vršnjake iz Knjaževca. Taj deo Srbije, Timočka krajina, Knjaževac, koji je grad veći nego naš, je jedan jako lep predeo koji zaista vredi upoznati, a mislim da i naši učenici nisu baš imali mnogo prilike da putuju u taj kraj. Nadam se da će nas prijatelji iz Knjaževca upoznati sa svojim mestom, sa bogatom prošlošću, prirodnim lepotama toga kraja, ljudima koji tamo žive. Isto sam tako sigurna da će naši učenici biti odlični promoteri Lučana kao sredine koja se nalazi u blizini velikih centara, grad koji ima i savremene uslove života i sportske terene, i taj klub Fudbalska mladost koji je poznat u celoj Srbiji, koji se nalazi u prelepom okruženju, tu su Ovčar, Kavle, Jelica, Morava. To je grad koji pruža priliku i mladim ljudima da se razvijaju, napreduju. Tako da se izuzetno radujem ovoj saradnji sa Knjaževcom, a nadam se da će u nekom skorijem vremenu to druženje biti i onako uživo. Na teritoriji Lučana nalazi se veliki broj kulturno-istorijskih spomenika, arheoloških lokaliteta kao i verskih objekata. Očaravajuće lepote prirodnih predela. Ovčar i Jelica su planine uz koje možete uživati u izletu, lepoti prirode kao i prelepom pogledu. Šetnjom kroz Ovčarsko-Kalvarsku klisuru imate priliku da se upoznate sa manastirima i crkvama koji nisu baš na vidnom mestu. Za poštovaoci istorije tu su arheološki lokaliteti i spomenici Gradina Jelica, Lapidarijum u Guči, spomenik palim borcima u Prvom i Drugom svetskom ratu, muzej Goračićke bune. Ovo su samo neki od arheoloških lokaliteta kao i spomenik. Ono po čemu smo još poznati je sabor trubača u Guči koji se održava dugi niz godina, takođe privuča posetioci iz različitih delova sveta. 2020. godine nije se održala zbog virusa. Lučani su malo mesto, ali u njemu ćete naći mnogo ljudi velikog srca. Ko nas jednom poseti, uvek nam se vraća. Razlog za to je što ljudi čini da se osjećate prihvaćeno i srećno. Odakle god da ste, možete očekivati lepu reč i pomoć ako vam zatreba. Ljudi ovde dolaze iz raznih gradova. Svi zajedno živimo i slažemo se. Ljudi iz raznih gradova Srbije žive ovde i stvorili su topli dom. Svi su dobrodošli. Ne žive ovde samo Srbi, već i ljudi iz dijaspore. Ali iako nismo svi iz iste države, družimo se i imamo divne prijateljstva. Ako ste stranac koji se našao u našem mestu, neće baš svako znati da priča engleski, ali će se služiti osnovama i truditi se da vam pomogne. Naš fudbalski klub Mladost u svojim kategorijama mladinaca i kadeta ima dosta momaka koji idu u našu srednju školu, a pritom su iz različitih krajeva Srbije.
Mi ih prihvatamo sa radošću i u tome leži pozitiva našeg mesta. Naši stari su naučili naše mlade da je potrebno prihvatiti ljude koji dolaze u tvoj kraj. Lučani su malo mesto u kojem živi dosta ljudi različitih vera i nacija. Sam sam se uverio u to i znam da su svi oni dobro prihvaćeni jer sam i treniram fudbal sa dečacima koji su iz ostalih delova Srbije. Oni su ovde jako dobro prihvaćeni i brzo su se navikli na zapadnu kulturu, odnosno na Lučane. Takođe u Lučanima živi i veliki broj kineskih državljana koji grade autoput. Oni su takođe jako dobro prihvaćeni. Ja se veoma radujem poseti Knjaževca i jako bih želeo da vidim tu istočnjačku kulturu i veoma se radujem poseti.